Dobro večer, poštovani gledalci, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bez kravate i u Eko televizije. Izmena zakona o poljoprivrednom zemljištu izazvala je mnogo negodovanja među kako subotičkim, tako i poljoprivrednicima širom Vojvodine, pa i na nivou Srbije. Dok država priča jedno, poljoprivrednici tvrde drugo, a konačnu reč daće poslanici Narodne skupštine Republike Srbije. Šta će se desiti posle? Opet drugačija viđenja i razmišljanja. Predstavnici vlasti imali su dovoljno prilike da obrazlože izmene ovog zakona, a sa druge strane poljoprivrednici, opet svak sa svoje strane, navode razloge zbog čega ne treba menjati sadašnji zakon o poljoprivrednom zemljištu ili ga treba promeniti, ali u drugom pravcu. Čak je i Pokrajinska skupština usvojila određene amandmane koje je uputila u Republički parlament i ostaje da se vidi na koji će način oni biti tretirani od strane republičkih poslanika. To je činjenica s obzirom da je to jako retko, koja valjda govori o važnosti ovog zakona, posebno na nivou autonomne pokrajine Vojvodine. O ovoj temi večeras pričamo sa pokrajinskim poslanikom, članom Udruženja poljoprivrednika Subotica i čovekom koji se znao usprotiviti i ljudima iz svoje stranke koji su vodili Ministarstvo poljoprivrede, konkretno govorimo o Slobodanu Milosavljeviću i protestima poljoprivrednika pre nekoliko godina, čini mi se 8 godina da je prošlo od tada. Večeras bez kravate, Daniel Kovačić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Dakle, govorimo o izmenama zakona o poljoprivrednom zemljištu, mnogo bure oko tog zakonskog predloga koji ulazi u skupštinsku proceduru. Zbog čega, po vašem mišljenju, taj zakon nije dobar? Pre svega, možda ne bi bilo loše da se vratimo u 2006. godinu, kada se taj zakon prvi put donosio. On je tada imao svrhu da prevaziđe jednu višedecenijsku nepravdu oduzimanja zemljišta poljoprivrednicima širom Vojvodine i uopšte države tadašnje. I imao je svrhu da poljoprivrednicima da mogućnost da na jednak i pravedan način učestvuju u trci putem licitacije ili tendera za to poljoprivredno zemljište, gde bi oni ostvarili prihod, to jest prinos, onakav kakav oni znaju da naprave. Išlo se tom logikom da taj ko plati za određenu parcelu, određenu sumu novca, da će znati da zaradi na njoj dovoljno novca da bi mu se to isplatilo, a u isto vreme bi država prihodovala značajno više nego što je to do tada bilo, kada su zemlju do tada obrađivali kombinati. Ovim novim zakonom, to jest izmenama zakona, se potpuno potire ta suština tog zakona iz 2006. godine i na ovaj način će se zemljište vratiti upravo onima, ako ne u tom, onda možda i u većem obimu po broju hektara, po količini hektara, nego što je to bio slučaj do tada. I mogu da kažem da iz ministarstva kao obrazloženje zakona stižu neka nemušta objašnjenja tipa pomoći ćemo malim poljoprivrednicima, daćemo im da kupe zemlju do 20 hektara, iskorenit ćemo korupciju po opštinama, po lokalnim samoupravama, zato što mi ne znamo gde se nalazi određena količina zemljišta koja takođe treba da se izda i tako dalje i tako dalje. Mislim da su ti razlozi krajnje neverovatni, pošto država na taj način priznaje da je nesposobna da iskoreni korupciju, pogotovo u opštinama gde se sada nalaze, tako da kažem, činovnici ili vlast od 2012. do 2014. godine se svuda promenila. Uglavnom je to vlast koju predvodi Srpska napredna stranka i postavlja se pitanje kako je moguće da od 2012. kada je na licitaciji bilo 280 i nešto hiljada hektara, sada imamo 240 hiljada hektara. Gde je nestalo tih 40 i nešto hiljada hektara? Ko tu zemlju obrađuje i zašto određeni ljudi ne odgovaraju za to? Takođe se postavlja pitanje, kada su došli na vlast, znali su da uhapse i ministra, znali su da hapse i članove Demokratske stranke i sve one ostale za koje su mislili da su skrivili nešto. Naravno da ništa nisu pronašli, ništa nije pravosnažno dokazano. Postavlja se pitanje zašto ne hapse sada svoje ljude za koje znaju da radite pronevere tog tipa. Što se tiče malih poljoprivrednika i tog objašnjenja da će mali poljoprivrednici koji posjeduju do 30 hektara moći kupiti 20 hektara i rok otplate će biti 5 godina, mogu opet da pitam šta treba da se sadi, to jest seje na tim njivama da bi se
za 5 godina moglo isplatiti ukupna vrednost uložene investicije, kada znamo da hektar bezmalo dostiže do 12-13 hiljada evra po hektaru u nekim oblastima, konkretno Somboru, Bečeju, u Inđiji, tako dalje, tako dalje. U Subotici nije ta cena, ali kad se uproseči sve, ispod 10.000 evra nema hektara u Vojvodini. Šta taj mali poljoprivrednik mora da seje na toj površini neku nelegalnu biljnu kulturu, marihuanu, kanabis, nemamo pojma. Znači, vrlo su nejasna ta objašnjenja koja stižu, a sve u stvari ide ka nečemu drugom, a to je da se jedan deo tog zemljišta skloni sa tržišta i da se da na neki drugi način nekim drugim ljudima. Evo sad predlažem da pogledamo šta je danas ministarka poljoprivrede, gospođa Snežana Bogosavljević-Bošković, povodom izmena ovog zakona rekla u Subotici na svečanosti početka radova na izgradnji regionalne deponije u Bikovu. Vlada Republike Srbije i Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine ovog puta su odlučni da se uspostavi red u zemljišnoj politici. Mi želimo da zemljište koje je državna svojina, koje je dobro svih građana Srbije, bude iskorišćeno u skladu sa interesima građana, a pre svega sa interesima naših poljoprivrednika. Podaci su takvi da kažu da gotovo 330 hiljada hektara ne uđu u godišnje programe lokalnih samouprava za izdavanje državnog poljoprivrednog zemljišta u zakup. Od onoga što uđe u godišnji program, čak oko 240 hiljada hektara ne bude izdano, ne bude izlicitirano. Prosto dolazimo do neverovatnih podataka. Skoro 600 hiljada hektara državnog poljoprivrednog zemljišta se ne koristi ili se koristi na nedozvoljen način. Ako imamo u vidu da je cena zakupa prosečna na nivou Republike Srbije po hektaru 189 evra, lako je zaključiti da država gubi preko 110 miliona evra godišnje po ovom osnovu. I ne gubi samo država Srbija, gubi pre svega poljoprivreda Srbije. Gube mali poljoprivrednici. Mi želimo to da promenimo. I to je upravo suština predloženog zakona. Nećemo dozvoliti da se državni resurs koristi na neodgovoran način, da od njega imaju koristi pojedinci, pojedine lokalne samouprave i pojedinci koji su navikli da iz godine u godinu samo oni i samo njima znanih razloga imaju privilegiju da ga koriste. Zbog toga smo predložili zakon. Mi smo u pripremi zakona radili sa udruženjima, radili smo sa poljoprivrednicima, slušali smo njihove predloge, slušali smo njihove sugestije, kao nikad ranije. Svi koji su bili zainteresovani su bili uključeni i imali su tu mogućnost. Imali smo javnu raspravu, učestvovali smo, slušali smo primedbe i sugestije. Sve što je moglo da bude usvojeno, a da prosto ne bude stavljanje na stranu jedne grane poljoprivrede, smo ju usvojili. Želili smo da napravimo kompromis u tom smislu i između ratara, i između stočara, i između poljoprivrednika Srbije, centralne poljoprivrednika Vojvodine, između malih, između velikih. Mi smo dali predlog. Predlog je vlada usvojila. Predlog će ići u Narodnu skupštinu. Poslanici će svakako biti ti koji će dati završnu reč. Ja očekujem u Narodnoj skupštini da bude rasprava konstruktivna, da budu novi predlozi, da budu i sugestije, da budu i primedbe. Sve ono što se bude podnelo u vidu amandmana, a što bude moguće, mi ćemo svakako biti spremni da usvojimo ono što bude u skladu i u duhu poboljšanja kvaliteta predloženog zakona. Gospodine Kovačiću, kako vama zvuči ova izjava? Čini mi se da se tu mešaju neke stvari. Zemljište u Vojvodini, zemljište u ostatku Srbije, to jest u Srbiji, ne može da se tretira na isti način. Dobar deo tog zemljišta u Srbiji je šumsko zemljište ili vodno zemljište ili je zemljište koje nije obradivo ili je poljoprivredno zemljište 6., 7., 8. klase koje jednostavno ne nađe način da se proda na tržištu. Mi pokušavamo da skrenemo pažnju da u Vojvodini se barata sa nekim ciframa od 270-80 hiljada hektara do čak 450 hiljada hektara koje bi trebalo da budu
date u zakup svake godine, međutim iz razno raznih razloga to ne bude tako. Niti smo sasvim sigurni da to zemljište zaista postoji. Ono što očekujemo da će ministarstvo da uradi jeste da će da napumpa broj hektara što je moguće više. Sad već dolazimo do neke cifre od 600 nešto hiljada hektara, što je onako već malo previše. Da bi se onaj postotak od 30% koji je predviđen da se daje po pravu prvenstva nekim budućim potencijalnim investitorima po ovom novom nacrtu zakona, što više uveća. Da to onda ne bude 60, 70, 80 hiljada hektara u Vojvodini, da to bude i bliže 150 hiljada hektara. Što bi značilo da bi poljoprivrednici u tom slučaju ostali bez najvećeg dela kvalitetnog zemljišta za obradu, ostale bi im utrine, pašnjaci, ostale bi im močvarni delovi, peskovi, pogranični pojas i tako dalje. Ono što se takođe pitamo jeste ko je taj ko će da određuje, koja će parcela svakoj od opština da budu date nekome po pravu prvenstva tom potencijalnom investitoru. Da li će to biti prva, druga klasa, da li će to biti kompleksi, da li će to biti neke parcele koje ne mogu da se izdaju zato što su nedovoljno kvalitetne. Ništa od tih stvari mi ne znamo. Ne znamo po kom osnovu će se davati uopšte, ko je taj ko će da proceni čiji je investicioni plan dovoljno dobar da u toj određenoj jedinici lokalne samouprave osvoji to prvo mesto i da uzme tih 30% zemljišta. Kako se to uopšte predviđa novim zakonskim rešenjem? Nikako. Na koji način, ajmo prvo da vidimo šta je to zakonsko rešenje koje omogućava dugoročan zakup. Šta su oni u zakonu napisali? U zakonu su napisali da će petočlana komisija na nivou grada imati 30 dana da odlučuje o potencijalnom investitoru koji će da pobedi na tom konkursu, ukoliko oni to ne budu bili u stanju da urade. A ko raspisuje konkurs? Ministarstvo. Za šta? Za državno zemljište. Za dugoročan zakup? Da, dugoročan zakup od 30 godina, da. Određene površine? 30% svakoj jedinici lokalna samouprava. Koliko bi to u Subotici bilo? Zavisi opet koliko imamo. Jedni kažu imamo 8.000, jedni kažu imamo 12.000, jedni kažu 16.000. Zavisi od toga šta ulazi u taj procenat ukupnog obradivog površina. Da li su to zaista obradive površine? Nisu, ali jesu de facto u državnom vlasništvu. Recimo da imamo 16.000 hektara. 30% od 16.000 hektara koliko je? 4.800 hektara, da, recimo. 4.800 hektara će biti dato na korišćenje 30 godina potencijalnom investitoru u Subotici. Pravnom licu. Znači, poljoprivrednici, mali, srednji, veliki, bilo kakvi fizička lica, automatski 30 godina neće biti u trci za to zemljište. Evo, samo da se razumemo jednu stvar. Danas u državi Srbiji vi za 100 evra možete da napravite firmu. Znači svako fizičko lice koje je dovoljno spremno da obrađuje 4.800 hektara, ja verujem da ima 100 evra da napravi firmu i da učestvuje na tom tenderu, da bude pravno lice u roku od 7 do 10 dana. Koliko je potrebno APR-u da se napravi firma. To nije strašan problem. Jeste da diskriminiše poljoprivrednik u tom smislu, ali realno gledano nije problem. Ono što ga tera jeste da uđe u neke legalne tokove, da plaća porez, da ima zaposlene i tako dalje. Recimo da to nije problem. Problem je na osnovu čega će se izdati to zemljište, problem je zbog čega, mislim, treba da sad razgraničimo neke stvari. Postoje socijalni aspekti ovog. Pre nego što pređemo na socijalne aspekte. Dakle, država ako usvoji ovaj zakon, ona stvara pravni osnov da nadležna komisija, Ministarstvo poljoprivrede, odluči da 30%, na primjer, državnog poljoprivrednog zemljišta u Subotici izda na dugoročan zakup od 30 godina nekom tamo pravnom licu koje će se javiti na taj konkurs, tender ili šta li će to već biti. Meni na osnovu čega, na osnovu čega će oni odlučiti da li je moja ponuda bolja nego vaša? Da, to niko ne zna. To uopšte nije regulisano ovim zakonom. Zbog toga ovaj zakon ne ustava. Ovim zakonom se nigde pobliže ne određuje na koji način će se to zemljište dodeljivati. Dodeljivaće se pod zakonskim aktima, što je veliko pitanje. Da li će neki pravilnik, neka uredba da bude donešena po tom pitanju? Ili će to zaista biti samo odluka neke komisije? Mi pojma nemamo. Da li, evo sad ja vas da pitam, da li je moguće da neko može da dogovori, da ponudi nešto što niko ne zna, da dođe u priliku da osvoji ovo zemljište, zato što ne postoje jasno određeni kriterijumi, i da li je moguće da se na takav način otuđi bukvalno trećina zemljišta u čitavoj Vojvodini? Da li ovaj postupak koji je u najavi,
vas pomalo podsjeća na sve ove silne privatizacije kroz koje smo mi prošli u prethodnih 15 godina. Gde neko na osnovu nekog biznis plana izlicitira neku firmu i onda s njom uradi šta hoće. Čak i na tim privatizacijama ljudi su dolazili i licitirali su određene firme. Koliko se sećate, to je bili su televizijski prenosi, dolazi taj sedne, ima digne kako se zove, tablicu, osvoji, ode. Nema veze, sad kupio za dinar, za 3 evra, za koliko god. Postoje neki sistem po kojem se odlučivali. Za svaku firmu je važilo isto pravilo. Znači, toliko košta, država traži toliko i početna cena je toliko. Ovdje to ne postoji. Ovdje će se to zemljište davati po povlaštenim uslovima. Davat će se po, čuli ste, 180 i koliko, 3 evra ili nisam ni zapamtio. 183 evra za najbolju oranicu u Vojvodini je po hektaru manje nego što sada poljoprivrednici plaćaju privatnim licima kada im daju arendu, to jest kada obrađuju to zemljište njihovo. To je ispod svakog nivoa. To potpuno derogira sve ono što smo pokušavali u zadnjih 10 godina da uradimo, a to je da se uvede zaista red u korišćenje državnog zemljišta, da se to zemljište naplati onako kako treba i da taj poljoprivrednik ostvari profit koji je realan na tom zemljištu. Ovo sada što se radi je bez presedana. Ovo je legalizovanje korupcije na 30% zemljišta u čitavoj zemlji. Što se tiče običnih poljoprivrednika, dakle, ako govorimo o Subotici, čini mi se da manje više veliki broj njih koji obrađuju zemlju je učestvovao na licitacijama, dolazio od određenih površina zemljišta i tako proširivao svoju proizvodnju. To su dakle poljoprivrednici koji su na osnovu tog zakona dobili mogućnost da ne kupovinom, nego zakupom državne zemlje unaprede svoje proizvodnje. Sada dobijamo situaciju da se stavlja mogućnost pravnim licima da dođu do zemlje. S jedne strane sitni poljoprivrednici ili malo krupni, sa druge strane pravna lica. To sve kad se stavi na jedno mesto, opet dolazimo do onog čuvenog koji je nebrojeno puta rečen i u ovoj emisiji. A to je da mi svaku godinu dana menjamo strategiju koga mi razvijamo u ovoj zemlji i ko je stožer razvoja poljoprivrede. Jesu to pravna lica, je li to stočarstvo, je li to ratarstvo? Koliko se ministara do sad izmenjalo i je li ovo zapravo posledica svega toga? Što mi menjamo ministre češće nego čarape, a sa njima i njihove strategije ruralnog i nemam pojma kakvog razvoja. Od 2005. do danas 9 ministara je promenilo, u stvari ta fotelja je promenila 9 ministara. I zaista je tako. Svaki ministar ima svoju strategiju. Ja mogu da kažem potpuno otvoreno prema građanima da i Demokratska stranka imala 3 ministra u tom periodu. Jedan je radio za krupni kapital, jedan je radio za seljake, jedan je radio samo za sebe. I to jeste kazna zbog čega je demokratska kazna kažnjena. Između ostalog zato što je svako vodio svoju politiku, nije postala jasna strategija. Ovo sada što se radi je, pazite, kad vi izgubite dobru praksu prilikom donošenja zakona, uredbi, da pitate druga ministarstva koja daju saglasnost, mišljenje, kad pitate pokrajinske institucije, kad pitate o neke druge određene institucije koje su redovno učestvovale u donošenju zakona. Vi sad imate primjer da gospođa ministarka kaže mi smo konsultovali udruženje. Ja mogu da kažem jesu, ali jednočlano udruženje. Nisu konsultovali reprezentativno udruženje. Reprezentativno udruženje su bila jednostavno izbjegnuta prilikom donošenja ovog zakona. To se vidjelo na javnim raspravama, vidjelo se i u samom postupku donošenja ovog zakona. Uticaj na takozvane, ajde da kažem, krem poljoprivrede, poljoprivrednike koji rade 100-200 hektara zemlje ili više, koji su značajni zakupci ovog zemljišta, ostavit će strašne posljedice. Oni su svi ljudi ušli u kredite, kupili su nove kombajne, traktore, računali su sad ima zemlje, sad ćemo moći da se razvijamo, da otplaćujemo te kredite. Ti krediti su 5 do 10 godina. Da se ne lažemo, kad vi kupite kombajn koji košta 200.000 evra, pa treba otplaćivati u tromesečnim ratama, pa se to otegne na 7-8 godina, tu treba raditi zaista mnogo i usluge, treba raditi i puno arende, treba raditi i svoje zemlje i to treba vratiti. Ako ne vratite, onda će vam oduzeti. I mnogi od tih ljudi su ušli u kredit, verujući u to da će ova zemlja biti jednom vraćena pravim vlasnicima,
da će ti pravi vlasnici ući u neke nove ugovorne obaveze sa njima ili će im prodati tu zemlju. To je dobro pitanje. Sad, mi stvaramo pravni osnov za ono o čemu smo do sad pričali, dakle, dugoročni zakup do 30 godina, sa druge strane, pravni osnov, pretpostavljam da bi se kompenzovalo ovo prvo, mogućnost prodaje zemljišta, a još uvek proces restitucije nije završena. Ja znam bar 10 ljudi ovde u Subotici koji čekaju to, da dobiju svoju zemlju nazad. Nažalost, čekajući još, pošto kako smo saznali, to je sad malo zakočeno. Kompletan proces restitucije je malo zakočen, zato što ovaj zakon treba da se usvoji. Ono što jeste problem u ovom zakonu jeste što ni sama agencija za restituciju, to potpuno odgovorno tvrdim, nije sigurna na kojim od tih parcela ima parcele za vraćanje, što su podneti zahtjevi, jer svi zahtjevi nisu obrađeni. Zahtjevi stoje i čekaju. U Novom Sadu, Beogradu radi po 5, 6, 10 referenata na tim poslovima i oni jednostavno fizički ne mogu to da stignu. I ti ljudi koji čekaju, čekaju zato što je administracija spora. I čekaće još. Meni nije jasno kako bilo ko iz države, to jest iz ministarstva, sme da da nešto što nije njegovo, što je tuđe, što treba da se vrati originalnom vlasniku, to jest vlasniku koji je podneo zahtev za to. Nije mi jasno kako sme da da kompleks zemljišta u kojem se nalazi jedna jedina parcela, nema veze niki dva jutra, koja je nečija. Mene zaista interesuje na koji način će se određivati te parcele kada budu trebale da se odvoje za nekog investitora, po kojim kriterijumima. Jer sve ovo što govorimo, sve ovo što ukazujemo, ukazujemo na to da je ovaj postupak jednostavno nemoguće sprovesti dok se ne završi proces restitucije. Proces restitucije u ovom trenutku bi za ovu državu treba da bude jedan od najvažnijih, da se namire stari vlasnici i da mi možemo da razgovaramo, normalno bilo ko da dođe s polja, da razgovaramo dalje o putu Srbije ka nekoj Evropi ili već tamo gde treba da idemo. A možemo li mi zapravo verovati u to da je ovo dobro zakonsko rešenje, da će ovim biti stvorena mogućnost da se zainteresovanim investitorima koji su spremni da ulože milione evra u domaći agrar, stvore mogućnosti da oni dođu do obradivog zemljišta i tu proizvode kulture koje će koristiti za, šta znam, na primjer, stočarstvo. Da li je ovo zapravo razvojna šansa Srbije kojoj se vi protivite? Kakva su vaša saznanja? Da li će ovaj zakon stvoriti mogućnost da zaista neko dođe sa zapada, sa istoka, odakle ili već ne, spreman da uloži miliona evra u domaći agrar, podigne preradne kapacitete za proizvodnju mesa, da mu za to treba zemlja kako bi hranio stoku, da mi zapravo protivljenjem ovom zakonu pravimo sebi problem. Je li to realno? Tenis. Tenis je nemačka firma zbog koje je inicirano donošenje ovakvog jednog zakona. Oni su se najavili kao potencijalni investitor koji je zainteresovan da uzme u zakup između 18 i 25 hiljada hektara zemlje na potezu Sombor, Bečej, recimo najbolje zemljište u Bačkoj i verovatno u čitavoj Vojvodini, da na tom potezu uzmu tu količinu zemlje. Zbog toga je donešena odluka da se ovaj zakon menja. Ono što jesu poslednje informacije jeste da takvog dogovora još uvek nije došlo. Pre 5 minuta smo rekli da smo u zadnjih 10 godina promenili 9 ministara, svako ima svoju politiku. Ja ne znam koja bi ozbiljna firma, bilo odakle, investirala u Srbiju kada ne bi znala šta se dešava sledeće godine. Ja ću opet vrlo odgovorno reći da srpski seljak, vojvođanski seljak, bolje zna šta se dešava u Hrvatskoj, Mađarskoj, Rumuniji, u zemljama, u okruženju, zato što poznaje strukturu agrarne politike, zato što ima prijatelje, prati šta se dešava. On ne zna šta će da se desi u Srbiji sledeće godine. Srpski seljak ne zna šta će se desiti sledeće godine u Srbiji. I ovo je očigledan primer toga. Da li zaista mislite da bi bilo ko od njih kupio skup traktor ili skupu mašinu za rad, da zna da sledeće godine neće imati s čime da otplaćuje? Ja ne verujem. Naravno, šta god pričali o našim seljacima, jedna stvar je da nisu glupi, da znaju dobro da raspolažu s onim što imaju. Tako da ne verujem da bilo ko da zna šta se dešava, da je znao da će ovo da se desi, ne bi to uradio. Tenis, opet, je firma koja nema jednu saksiju zemlje u Nemačkoj.
Zašto se njima daje ovakva prilika u Srbiji? Ne znam. Ne znam. Čini mi se da je ovo u stvari otvaranje puta ka domaćim velikim sistemima, preradnim i onima koji imaju puno zemlje, da imaju još više zemlje. Da se njima kao potencijalnim investitorima jednostavno pruži tih 30% zemljišta na dlanu i da im se da da to rade po povlašćenim cenama, dok ne bi dovoljno ojačali u nekom narodnom ciklusu da uzmu i ono ostalo. Jer se provlači priča da je srpski seljak sklon tome da prevari, da ne plati to što se, da ne da garancije, što opet neistina. To smo sve priče slušali sad u Pokrajinskoj skupštini. Pokrajinska skupština imala vanrednu sednicu po ovom pitanju. Moram sad da naglasim isto tako da smo danas i sutra ćemo pokušati da se usaglasimo sa i koalicionim partnerima, opozicionim i sa pripadnicima vladajućih struktura u Subotici, da se održi i u Subotici jedna vanredna sednica koja bi bila tematski vezana za ovaj problem i da bi se predstavnici udruženja obratili lokalnoj samoupravi i Skupštini i da bi Skupština trebala u principu da predloži neku odluku koja bi pokazala stav prema ovom problemu. Jer i lokalna samouprava, to jest grad, će izgubiti tih 4000 hektara o kojem smo malo čas pričali, izgubit će jedan ozbiljan zamajac kroz koje ta sredstva su stizala u našu opštinu i koristila su se za poljoprivredu. Tako da, da se vratim nazad samo, želim da kažem da se čini da se sve ovo namešta ljudima koji na neki način su u stanju da prilagode zakone ove zemlje svojim interesima i da taj interes znaju da izgure. To je sad na delu. Nikakav tenis tu nije interesantan, nego su interesantni lokalni, u stvari ne lokalni, nego naši najveći prerađivači, naši najveći držaoci zemljišta u Vojvodini i u Srbiji. Ali opet pruža se mogućnost da sitni poljoprivrednici kupe zemljište. Vi kažete da je nemoguće zaraditi na toj zemlji toliko koliko je potrebno da se to otplati pod uslovima koji su propisani. Šta je zapravo propisano nacrtom zakona, a tiče se prodaje zemljišta fizičkim licima? Jedan, dva člana su u pitanju. Dozvolit će se prodaja oko 100.000 hektara zemljišta malim poljoprivrednim proizvođačima do 30 hektara u vlasništvu da kupe do 20 hektara na rok otplate od 5 godina. Rok otplate od 5 godina. To je 50 hektara, recimo, da imaju svoje zemlje i da još nešto rade u arendu, znači 60 hektara sve zajedno. Ja ne znam šta se treba posaditi na 60 hektara da bi za 5 godina uspeli to da otplate. Zaista su visoke sume u pitanju. Mislim da je to još jedan od načina da se politike štapa i šargarepe, da ti poljoprivrednici zaista uđu takav jedan aranžman i da nakon 5 godina jednostavno tu zemlju budu prinuđeni da prodaju opet nekom ko će biti u stanju to da kupi. A biće u stanju da kupi taj koji je do tada tu zemlju, to jest državnu zemlju, koristio po povlaštenim uslovima, koji je tu neplaćenu arendu uspeo da uproseči svoju cenu, da ima nižu cenu na tržištu i da na taj način poremeti cenu onog poljoprivrednika koja bi možda cena trebala da bude veća. Međutim, zbog tog disbalansa on će imati manju cenu, ovaj će jednostavno da mu otkupi to, pošto su isti ti ljudi i otkupljivači. Koje su još posledice ako dođe do... Pa posledice su i po građanstvo. Naprimjer? Pa biće skuplja hrana. Zašto? Pa zato što će imati monopol na kompletnoj preradi. Određenih 5 do 6 velikih konglomerata će imati monopol na kompletnoj proizvodnji hrane u Srbiji. Biće manje zemlje pod kontrolom, to jest kod seljaka, biće više zemlje kod ovih koji mogu da se dogovore za 2 minuta, sve što treba da se dogovore. Mi smo imali presude pravosnažne o monopolu pre 4-5 godina. Šta se desilo s tim? Ništa. Ništa se nije desilo. To je praksa koja se i dalje nastavlja u zemlji Srbiji, da i kada postoji pravosnažna presuda da se ništa ne dešava. Se slaže žalba na žalbu, tužba na tužbu i da se jednostavno to vuče do beskonačnosti i da se ne desi ništa. Tako će i ovdje biti slučaj. Bez obzira ko bude bio u tom povlaštenom položaju, jednostavno će biti
zaštićen jer mu pravo to dozvolja. Ukoliko 4000 hektara najbolje subotičke zemlje bude izdato na dugoročan zakup u 30 godina, kakve još to posledice ostavlja po ostale koji će se nadmetati za ostatak zemlje? Pretpostavljam da je to zakonsko rešenje koje ostaje i dalje na snazi, dakle da će se ostatak državne zemlje izdavati na način na koji se do sada izdavalo. Ali, polovina zemlje, ili bar otprilike, ne znam koliko je do sada to u Subotici bilo, je išla po pravu prečeg zakupa za stočarstvo. Da. Ako bude išlo do sada, i ako odbijemo ono što se nikad ne izlicitira, peskovi, zaštićena područja, niže kategorije zemljišta, šta ostaje? Da li ćemo za svako nadmetanje da gledamo slike koje smo gledali za nadmetanja u zemlje u Žedniku? Da. Pre 2,5 godine, kada je bila ta zadnja velika licitacija, konkretno u Žedniku su bile postizane mnogo više cene zakupa nego u ostalim katastarskim opštinama, zato što već tada u toj katastarskoj opštini je bio višak poljoprivrednika koji su bili u stanju da obrađuju te površine i manjak zemljišta za koje su se nadmetali, i jednostavno cena je skočila zato što svako je želeo da obrađuje to zemljište. U ostalim katastarskim opštinama poljoprivrednici su se na neki način, neću da kažem dogovorili, ali jednostavno izišli su jedno drugom u susret da bi mogli, pošto je bilo dovoljno zemljište za sve, i jednostavno su se ograničili na neke određene količine po hektaru i uzeli su površine po početnim cenama. I to zemljište je zaista po nekoj tržišnoj ceni otišlo. Ukoliko tog zemljišta ne bude bilo dovoljno, ukoliko to zemljište ode tim investitorima, onda će i cena tog zemljišta biti značajno višlja, pošto te mašine moraju da se otplati, tu zemlju neko mora da radi. Ono što nas najviše u ovom trenutku brine, to je socijalni aspekt ovog zakona, to je posledice. Mi znamo da po podacima Subotičkog MUP-a, u Potisju i Subotici ima 20.000 stanovnika manje nego što je to bilo pre 2 godine. Ljudi odlaze u inostranstvo. Ljudi ne vide više, jednostavno nema posla ovde. I odlaze u Nemačku, odlaze u Austriju, Mađarsku, odlaze u Australiju itd. Ljudi na selu su još kako tako bili vezani za to zemljište i radili su i ostali su. Sad ćemo doći u jednu situaciju da ni tog zemljišta više neće biti toliko. Ti ljudi koji rade, jedan deo njih više neće biti potreban tamo. Odlazit će u gradu u kojem nema posla i na kraju će i oni da ocele. Ako je to politika koju dalje nastavlja i sprovodi vladajuća garnitura, šta da kažem, svaka čast. Ako je to cilj da se što više ljudi raseli odavde, svaka čast. Ali to je pogubno za naše selo, pogubno je za te mlade ljude. Podaci koji govore, svake godine se upisuju određen broj dece u seoske škole. Ti podaci su poražavajući. Svake godine ih ima sve manje i manje. Taj broj drastično pada. Drastično pada. Konkretno za Đurđin mogu da kažem da je u Đurđinu pre 20 godina živjelo preko 3000 ljudi. Sad ima 1100 nešto birača na biračkom spisku, znači oko 1400 ljudi sve zajedno. Za 20 godina taj broj se prepolovio, pogotovo u zadnjih 3 do 4 godine drastično se smanjio. I plašim se da će to biti tako svuda. Generalno ljudi odlaze, mi svake godine u Srbiji imamo jedan grad veličine Ćuprije manje stanovnika nego što je to bilo prethodne godine. Ovakva politika neće pospešiti ostanak ljudi, mladih ljudi na selu, neće ni mene ubediti da trošim više i da ulažem više u poljoprivredu, ako nisam baš siguran da li će to moći da se vrati, niti ću moći da opravdam ta sredstva koja sam uložio u svoju proizvodnju. Da li ću se nadmetati do nekih basnoslovnih suma na licitacijama? Verovatno neću. Nije mi interes. Nije to interes nikoga. Plaćati nešto što ne može da se isplati, to nije domaćinsko gazdovanje, nije svojstveno našim poljoprivrednicima. Mislim da ovaj zakon na puno načina pokazuje koliko nije primeren trenutnom tržišnom stanju i trenutnoj situaciji u Srbiji. Mislim da ovakav zakon treba da se povuče iz procedure ili da se usvoje ti amandmani koji su usvojeni na Pokrajinskoj skupštini, koji bi ga zaista suštinski promenili i vratili na neki oblik onoga što je to bilo 2006. godine. Vi ste glasali za te amandmane u Pokrajinskoj skupštini.
Šta oni zapravo predviđaju i šta sugerišu Skupštini Srbije? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, šta zapravo govori to da je Skupština Vojvodine, posle ne znam koliko, da li je po prvi ili drugi put u ovom mandatu, iskoristila tu mogućnost da uputi amandman određeno zakonsko rešenje Republičkoj Skupštini? Prvo ću na prvi deo pitanja da vam odgovorim. U tih 6 amandmana koji su bili poslati u Republičko ministarstvo, 4 su tehničke prirode, 2 su suštinske prirode. Jedan od tih amandmana suštinske prirode je taj da se ukida to pravo prvenstva na 30 godina izdavanja najboljeg zemljišta. A drugo je, ukoliko se dobro sećam, da se ne prodaje zemlja poljoprivrednicima tih 20 hektara koliko je bilo predviđeno zakonom. Znači, suština poslatih amandmana jeste nemojte ništa dirati. Nemojte ništa dirati jer ovo je dobro. Ovo je nešto što srpski i vojvođanski poljoprivrednik može da podnese. Ovo što ste vi predložili, to ne može da podnese. Upravo je to bio razlog zbog čega je i sazvana ta skupština, da se ukaže Republičkoj skupštini, to jest zakonodavcu, da je ovo zaista loš način vođenja politike, tretiranja sela i tretiranja poljoprivrede u Srbiji. Zakon praktično ništa dobro ne donosi. Ukoliko neko želi da se opravda time da će da iskoreni korupciju tako što će da pronađe nešto, to možda uradi po ovom sadašnjem zakonu. Nikoga ne sprečava da pošalje inspektore na teren da pronađe, da kaže ti si taj koji obrađuješ zemljište ili vidjet će ga na njivi. Ne postoji volja za tako nešto. Postoji volja da se promeni zakon, postoji volja da se to zemljište da bud zašto. Za to postoji volja, ne postoji volja da se pomogne seljaku. Tu ne postoji. Vraćamo se u 90. ekspresno. Ekspresno se vraćamo. Uzimate nam sredstvo za rad. Uzimate nam osnovno pravo. Dostojanstvo. S čime ću mi da radim? Šta će meni traktor u dvorištu ako nema gde da ide, po kojim njivama da radim? Šta će mi traktor? Ne treba mi ništa. Šta? Treba svi da odemo sa zemlje, da pustimo sve tenise, ove one da rade zemljište, oni to sve znaju bolje. Ko će da živi na selu? Hoće tenis da, sad malo da karikiram, ali će tenis da napravi jedno dete na tom selu? Neće. Pravit će mladi parovi, porodice, porodična gazdinstva. Oni žive tamo, žive tamo. To su tradicijski stočarske, ratarske, povrtarske, farmerske porodice unazad desetinama godina. Mi se to dajemo nekom ko je sad stigao, pao s Marsa. Tenis. Ne. Mislim da je to poražavajuće za nas. A šta govori ova druga činjenica o vojvođanskoj političkoj eliti sada? To da je iskorišćeno to pravo da se uputi amandman uopšte, da se iskoristi ta mogućnost propisana Ustavom, da Skupština Vojvodine kaže neko svoje mišljenje o zakonu. To ne obavezuje uopšte ni na kakvo činjenje Republičku skupštinu. Ni na kakvo. Ono što obavezuje Republičku skupštinu je broj glasova po kojem će se to izglasati. Pokrajina je pustila amandmane, usvojila ih, pa je pustila Republici, imaće svog izvestioca tamo. Oni će ga saslušati, klimnuće glavom, hvala lepo, doviđenja, prijatno, mi ćemo da izglasamo to što smo mislili. I gotovo. I bit će odgovorni za to. Oni će da budu odgovorni za taj zakon i za provođenje istog. Niko drugi, samo oni. Ja ne mogu kažem da je sad pokrajina uradila ne znam kakav nadljudski napor da bi se to izglasalo. Nije. Mogu vam reći da su za neke amandmane i naprednjaci glasali. Ali posveđali su se zbog toga odmah tamo na Skupštini. Oni sami nisu baš načisto šta se tu radi. Pokušali smo da im ukažemo. Rekli smo, evo, sutra počinju protesti. Sutra poljoprivrednici iz Subotice, ja sa njima zajedno, idemo lepo traktorima, pa ćemo probati da vidimo dokle ćemo da stignemo. Cilj je Beograd. Naravno da nas neće pustiti, naravno da će biti problema, naravno da se nikom ne... Naravno da nećete nigde u medijima to vidjeti. Sve to naravno. Ali mi ćemo krenuti. Ukoliko nas ne puste, vratit ćemo se, pa ćemo probati opet. Šta to govori o raspoloženju među samim poljoprivrednicima? Nisu se previše bunili prethodnih godina. Još od one traktorijade i, tako da kažemo, kulenijade kod Dačića, nije bilo parade traktora po Beogradu. Nije bilo parade traktora nigde, nije čak bilo ni organizovog protesta, ni zbog čega. Recimo da aktualna vlast zna jako dobro kako da
da umiri poljoprivrednike, njihove predvodnike, predvodnike udruženja, zna da zamoli, da ukaže, da to ne treba raditi i tako dalje, i tako dalje. Imali smo sastanak, danas je ponedeljak, juče smo imali sastanak. Skupilo nas se, otprilike koliko nas se uvek skuplja. Obično to bude diskusija, da li ćemo ići, nećemo ići, kako ćemo, šta ćemo. Juče je bilo, krećemo utorak u 10, svi su rekli dobro, vidimo se u 10, to je to. Znači, niko nema sumnju da sad treba tu nešto posebno još reći. Svi znaju da ovaj zakon će unakaziti njihov posao, njihov pravi interes, a to je zarada od poljoprivrede i život od poljoprivrede. I niko se nije postavio situaciju da razmišlja o tome šta će sad da se desi, da li će neko da se ljuti, da li će možda dobiti batina usput od policije i tako da. Ne, ovaj put zaista nije bilo diskusije na tu temu. Bilo je samo diskusija na temu kako omasoviti ovo pod tolikim pritiskom medija koji neće ništa objavljivati. Znači da se za to sazna. Jer svesni smo da će se teško saznati, da će morati biti zaista uporni ovaj put da to bude tema na javnim... A kakvu reakciju očekujete od vlasti? Pošto je policija već saopštila da na neki način to neće dozvoliti, jer remeti funkcionisanje... Pa policija nikad neće dozvoliti ovako nešto, kao što nikad nije ni dozvolila. Policija uvek primi k znanju da postoji organizovanje određenog skupa, upozore, kažu ne možete to, to i to, možete ovo, ovo, ono, ili ne možete ništa. To je njihov posao. Ja njima ljudima ne zameram, oni rade to što im je rečeno i postupaju po naređenju. Tako. I oni jednostavno imaju neki svoj interes da rade svoj posao kako treba. Tako i mi imamo neki naš interes da radimo naš posao kako treba. Mi smo ovde prepoznali jednu veliku nepravdu. Veliku nepravdu koja je učinjena koja će biti učinjena prema poljoprivrednicima, prema njihovim porodicama i prema tradicionalnom načinu života u Vojvodini. Tu smo prepoznali. I shvatili smo da se vraćamo nazad. Da sve to što smo radili zadnjih 10 godina više neće vrediti. I shvatili smo da ćemo obeshrabriti mlade ljudi koji žele da se bave poljoprivredom, da oni to zaista i urade. Jer neće prepoznati svoj interes. Okrenut će se, probat će da rade nešto drugo. Prodat će svoju zemlju, zemlja će pasti cena, otići će u bescenje, opet će to neko da pokupuje. Ali taj neko neće biti komšije. Hoće biti neko malo veći od komšije. Smo već kod protesta. Za četvrtak je Liga zakazala, odnosno planira protestnu vožnju takođe do Beograda. Šta očekujete po pitanju te vožnje? Pa vidite, svako organizuje to kako misli da zna najbolji kako ume. Liga vodi politiku koja, mislim, neću ja da govorim o politici Lige, da se razumem, ali recimo ovako da mislim da skupljaju potpise za... Referendum. Ne, peticija za da se ne prodaje zemlja strancima. Zakon u ovom slučaju ne govori o prodaji zemlje strancima. Zakon u ovom slučaju govori o davanju zemlje na rok od 30 godina i prodaju zemlje malom poljoprivredniku. Ono što mi se čini da Liga govori jeste SSP i to je 2017. godina kada će zaista biti sporazum o stabilizaciji i pridruživanju dozvoljeno da stranci kupuju zemljište u Srbiji. Mi možemo to sprečiti. Bukvalno i ovim zakonom možemo sprečiti jednim članom da pravo preče kupovine ima državljanin Srbije ili neko ko živi 3 godine ili 5 godina, kao što su radili Danci ili neke druge zemlje u Evropi. Mi ćemo značajno opet usporiti pregovore ka Evropi zbog toga, ali postoji mogućnost. Znači, nije to jednom za svagda zabetonirana odluka gde mi moramo to da radimo, mi možemo postaviti uslove na koje će se to raditi. Znači, u ovom slučaju mi ne govorimo o prodaji zemlji strancima, govorimo o ključnim suštinskim promenama koje ovaj zakon donosi. To su, čini mi se, dve različite stvari. Čini mi se dve različite stvari. Želim, naravno, puno uspeha
ligi da uspe u toj vožnji. Već sam čuo nešto da će im biti zabranjeno, ali to je već isto kao i kod nas. Policija nikad neće reći možete, radite šta želite, nego će reći molim vas, sklonite se. Nema samo i Subotica se sutra kreće ili iz drugih vojvođanskih? Kreće iz nekoliko vojvođanskih centara. Recimo da će Bačka biti možda najintenzivnija. Novi Sad, Subotica, Sombor. Najviše imamo saznanje da će biti protest i u Rumi i Južni Banat. Južni Banat, oni su najbliže Beogradu. Malo su zabrinuti zbog toga kad ćemo mi stići do Beograda, jer oni će morati nas čekati. Šalim se naravno, ali postoji ogromno nezadovoljstvo među poljoprivrednicima i shvatili su svi da je vrag odneo šalu i da moraju jednostavno da reaguju. Ako ne budu reagovali, ovo će proći mimo njih i taj zakon će vrlo lako stupiti na snagu i oni će ostati bez zemlje. Koliko je zapravo zemlja tražen resurs? Koliko bi ja sad dobio neku sedmicu na loto i rešio da kupim 100 hektara zemlje u komadu u Subotici, jel bi mogao to da nađem? Da mi neko proda? Verovatno bi mogli. Verovatno bi mogli. Zemlja jeste tražena. Postoji kupci koji dolaze iz drugih zemalja, hoće da kupe zato što je kod nas zemlja jeftinija nego u njihovim zemljama. Oni teško dolaze posle takve zemlje iz nekoliko razloga. Najveći razlog, prvo nemaju pravo da kupuju, znači moraju da imaju neku domaću firmu da bi mogli to da rade, u koju bi opet morali da ulože određena sredstva. Drugo, teško da će naći uopšte u čitavoj Vojvodini zemljište koje nije opterećeno s nekim obavezama tipa hipoteke ili nečega drugog. Tako da zemlje ima i nema. Znači, postoje ljudi koji bi rado prodali svoju zemlju, ali to baš nije tako lako. Vidite ovako, da se mi razumemo, postoji privatna i državna zemlja. Mi kao poljoprivrednici ne možemo mnogo da utičemo, niti želimo da utičemo na to šta će neko da radi sa svojom zemljom. To je njegovo. On ako želi da proda, nek proda. Ukoliko želi da kupi, ima para, neka kupi, ako može. Ali država, dok se ne završi proces restitucije, ne ima pravo da proda jedan jedini hektar državnog zemljišta u Srbiji. Ne ima pravo. Mi ovdje pričamo o državnom zemljištu. Mi smo pokušali da se ophodimo domaćinski od 2006. na ovamo prema tom resursu. Taj resurs nigde neće otići, on je tu. Pitanje je ko će biti vlasnik njegov i kako će ga koristiti, na koji način će izvlačiti to prirodno bogatstvo iz njega. Ali... Da li ga istovremeno ima toliko koliko ga ima? Dakle, da, nema ga ništa više. Nemamo više mi šta? Nema šta? Krčimo više. Frušku goru, šta radimo? Ne. Teško, mi smo čak obavezni da pošumljavamo, a ne da krčimo šumu. Vojvodina je na nekom nivou od 6% pošumljenosti, taj postotak treba da bude barem 15% da bi zadovoljio neke osnovne norme. Znači i tu ćemo mi izgubiti jedan deo zemljišta, koliko se budemo pridržavali tih normi. I opet to državno zemljište mora da bude pošumljeno. Neće niko pošumljavati svoje privatno zemljište. Vrlo su retki primjeri za tako nešto. Hoću da kažem da u ovom trenutku država nije završila taj važan proces restitucije i nema pravo da se bavi svojim poslom. Nema pravo da prodaje, niti da izdaje na dugogodišnji zakup to zemljište. Nema pravo. Pomenuli ste i inicijativu koja je iz Udruženja poljoprivrednika upućena Skupštini grada, da se i Skupština grada izjasni o celom ovom zakonu. Šta to može da ima kao efekat? Vidite ovako. Skupština grada jeste neki reprezentativni uzorak volje građana, tako, određene lokalne samouprave. Nije svaka skupština potrebna zato da bi se povećale komunalne usluge ili da bi se donela neka vrlo važna, bitna odluka za grad. Neki put se mora pokazati politička volja izabranih predstavnika građana. Želimo na ovaj način da pokažemo našim građanima kako razmišljaju njihovi predstavnici u lokalnom parlamentu. Želimo da pokažemo i da vidimo kako će se ophoditi prema ovom problemu. U pitanju je verovatno najveći resurs, najozbiljniji resurs koji ovaj grad ima. To je poljoprivredno zemljište. Mi, nažalost, nemamo rudnike, nemamo nikakve druge prirodne resurse sem zemljišta.
I moramo da znamo kako se naši odbornici opredeljuju prema ovom pitanju. Poljoprivrednike jako zanima šta oni misle. Jako zanima šta misle o tome da će ovaj grad ostati bez 4000 hektara najbolje zemlje i da će taj novac, ta sredstva koja inače se vraćaju nazad u lokalni budžet, završiti negde u Beogradu i da će se te pare trošiti na ko zna šta. Građane to zanima da vide kako se naši odbornici odnose prema toj zemljišnoj politici i da vide koliko su u stanju da daju podršku poljoprivrednici u ovom teškom trenutku za njih. Zaista teškom trenutku. Ovo je raskrsnica sad. Da li će se baviti ovim poslom ili neće. Jer vi ćete da danas imati usvojen zakon sa ovim izmenama, za 3-4 godine ćete imati ponovo nešto slično gde će se još jedan deo tog zemljišta odvojiti ili ga više neće ni biti. I šta će ti poljoprivrednici da obrađuju? Šta će da radi? Jedan prosečan vek, životni vek, radni vek u stvari, poljoprivrednika traje između 20 i 25 godina. To je ta neka, neki radni vek od tog trenutka kada nešto naučite u tom poslu, pa dok jednostavno ne moćate zbog godina i zbog dosadi vam, težak je to posao. Ako neko da zemlju na 30 godina, to je duže od jednog radnog veka jednog poljoprivrednika. Kad izađe taj zakup, ja ću imati preko 70 godina. Moj komšija koji ima sada 50 nešto godina, koji je u naponu snage, koji radi danonoćno, on će imati preko 80 godina. Kakva je to poruka države što daje poljoprivredniku u ovom trenutku? Možemo i bez vas. Vrlo, vrlo jednostavno. Govori se o tim nekim unapređenim kapacitetima, ovi mali poljoprivrednici će biti kooperanti. Pa ti mali poljoprivrednici svakako prodaju svoje proizvodno tržište. Njima ne treba nemačka firma da bi oni to prodali. Šta će im? Vrlo mnogo rupa ima u ovom predloženim izmenama zakona o poljoprivrednom zemljištu i to su sve problemi s kojima se mi danas susrećemo. I želimo da ukažemo na to, želimo da kažemo i tom resornom ministarstvu da ne rade dobro. Jedan od zahteva će biti smena ministarke poljoprivrede, što opet ne znači ništa za Srbiju. Ne znam koliko će to pomoći kad svake godine menjamo ministra. To je nešto što se manje više očekuje. Ona će izglasati ovaj zakon, verovatno će se sama skloniti ili će biti zamoljena da ode. Mi tražimo to da se uradi pre nego što izglasa ovaj zakon, pa sad vidjet ćemo. Ukoliko inicijative, protesti, amandmani ne urode plodom, zakon se usvoji, šta dalje? Da li postoji neki pravni osnov, pravni lek gde vi možete tražiti svoje, da tako kažem? Pošto ste već izneli šta može da se desi po vašem mišljenju. Ajde, ja vas pitam, šta su radili ljudi kojima su smanjene plate i penzije? Šta su radili? Ništa. Ja ne znam šta će poljoprivrednici da urade. Ja mogu da kažem da smo krenuli nešto da radimo. Mogu da kažem da svaki put kad smo nešto krenuli da radimo, smo nešto i uradili. Svaki put. Bez izuzetka. Uvek smo uspeli da pomerimo tu granicu koju smo hteli da dostignemo. Uvek smo stigli do nje. I tvrdo verujem da ćemo i sad nešto uspeti. Šta će to na kraju da bude? Kakav kompromis? Ne znam, nisam siguran. Nemam ni kristalnu kuglu, niti znam unapred stvari. Znam samo da sam video rešenost tih ljudi na njihovim licima, da su oni spremni da se bore za ovo, da su oni shvatili da je interes odbrane njihov lični interes i da će uraditi sve da se ovo ne desi. Ukoliko država pokaže takvu vrstu odlučnosti da jednostavno nije briga šta misle njeni građani, kako da vam kažem, to je rizik koji oni sami snose. U svakom slučaju vidjet ćemo kako će proteći sutrašnji protest i pratit ćemo i dalje situaciju, vidjet ćemo da li će Skupština prihvatiti vašu inicijativu. Tu smo da pratimo celo ovo dešavanje. Do tada, hvala na gostovanju. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i prijatan ostatak večera uz program U Eko televizije.